Pozdrav svima! George i Rachel bili su u braku oko 7 godina i za sve to vrijeme ovaj par se jako dobro upoznao. Posle ovoliko godina zajedničkog života, nijedno od njih više u toj vezi nisu osjećali nijednu vrstu uzbuđenja. To je uglavnom bilo uzrokovano Georgeovom hladnoćom. Rachel je bila potpuno drugačija, ona je obraćala dosta pažnje na svog muža i uvek je davala sve od sebe da ga podrži u bilo kojoj situaciji u životu. Svima u njihovom okruženju ovaj bračni par Wilsonovih izgledao je kao savršen primjer jedne srećne porodice, ali to je na njihovu žalost bila samo iluzija okoline. Činjenica je bila da je George odavno prestao da voli svoju ženu. U jednom trenutku je čak i otvoreno počeo da joj govori kako je umoran od porodičnog života i da mu takav život stvara veliki pritisak. Rachel je iskreno verovala da će se između njih stvari jednom rešiti i da će konačno sve doći na svoje, ali vremenom je i ona sama počela da shvata da je to bila samo njena želja i da je realnost bila drugačija. Najgore što ih je tada zadesilo bilo je to što je George počeo da se ponaša jako čudno. U početku tog njegovog čudnog ponašanja ovaj čovjek je počeo do kasno uveče da ostaje na poslu, a to nikada ranije nije radio. Svaki taj put kada bi se kasno uveče vratio kući, George je uvek imao neko logično objašnjenje za to i uvek bi okrivljivao njegov ozbiljan posao. Rachel se već duže vrijeme trudila da poveruje svom mužu, ali u jednom trenutku je počela da primećuje na njegovim košuljama crveni ženski karmin. Tada je Rachel skoro pa potpuno sigurna bila da George ima drugu ženu. Istina je bila da George za sve ove godine nije nikada bio posebno ljubazan prema svojoj ženi, ali odskoro je prema njoj postao potpuno hladan. Ponašao se kao da nema više prema svojoj ženi ni jednu jedinu emociju. Naravno, Rachel se tada nadala da će ova njihova faza proći i bila je svesna da se mnoge veze u jednom trenutku nekako zaglave, ali da se za to posle nekog vremena nađe izlaz. Čime li sam to ja zaslužila ovakav tretman prema meni? Tužno je Rachel često pomislila, ali to nije bila jedina stvar koja je uznemiravala ovu ženu. Ona se već vremenom navikla da je njen muž počeo često da ostaje duže na poslu, a sada ju je ponovo zabolelo ono što se dogodilo još pre 5 godina, kada je Rachel zatrudnela. Upravo je George u tim trenucima bio taj koji je uspeo nekako da ju ubedi da prekine tu trudnoću i da abortira. Budući da je tada bila slepo zaljubljena u svog muža, ova mlada žena je tada uradila baš ono što je on od nje i tražio, abortirala je. Ubrzo je to njenom zdravlju nanelo nepopravljivu štetu u životu, a George je tada kada ju je ubeđivao tvrdio da on ne može da se brine o tom detetu i da mu je sada trenutno posao prioritet. Kada je ovaj par nešto kasnije sa namerom pokušao da ima bebu, ispostavilo se da Rachel prosto više ne može da zatrudni. Ona nakon toga nikada nije željela da krivi Georgea zbog svega ovoga i iskreno je verovala da je ona jedna jedina osoba koja je odgovorna za to njeno stanje. Uprkos činjenici da je Rachel imala već dovoljno razloga da sumnja u svog muža, ova žena je ipak nastavila da mu sprema i doručak i ručak i večeru. Ponašala se Rachel tada kao da se ništa nije događalo i kao da je sve normalno i sama je shvatala da je sve ovo što radi neku ruku čudno, ali je također i osjetila da ne može ništa da promeni i činilo je se kao da je zaglavljena u toj njihovoj vezi. George je naravno to jako dobro osjetio i počeo je u toj vezi da radi šta god je on hteo. Te večeri kada je Rachel još jednom spremala večeru za njenog muža, čekala ga je sama kod kuće da on dođe sa posla. Baš u tom trenutku dok je Rachel spremala tu večeru kod kuće, ovaj čovjek je bio u jednom prelepom restoranu i to sa jednom lepoticom. George je bio zaljubljen u Moniku, a ova žena mu je još od prvog dana jasno dala do znanja koliko cijeni sebe i očekivala je od njega uvek skupe poklone. Taj čovjek je na sve ovo bio potpuno spreman i davao je sve od sebe samo kako bi što pre zaveo Moniku. Njegovoj ženi Rachel je za sve to vrijeme bilo teško da utvrdi sigurno da li je njen muž vara, tako da još uvek nije želela ništa da mu govori u vezi toga, iako je sumnjala. Za sve ovo po pitanju njegove žene Georgea uopšte nije bilo briga, ovaj čovjek je sve to vrijeme ispunjavao isključivo Monikine želje i iz dana u dan je pokušavao sve više da ju usreći.
Dok je te večeri njen muž večera u tom restoranu, Rachel je kod kuće sedela pored prozora i gledala kako kiša napolju pada. Ova žena je te večeri prosto osjećala da je njen muž vara i činilo je se tada da u njenoj duši ima više suza nego te vode te večeri napolju. George je kao i obično kasno uveče došao kući i pošto je istog trenutka odbio da večera, otišao je u krevet. To veče je bilo kao i svako drugo i ništa čudno Rachel ne bi ni pomislila da nije tada uzela George-ovu jaknu da je okači. Potpuno slučajno je tada u unutrašnjem džepu ova žena primijetila dva čudna komada papira. Ti papiri su ličili na neke priznanice ili čekovne knjižice, a kada ih je Rachel malo bolje pogledala, potpuno je tada prebledela. A znači, tako ti radiš do kasno uveče. Sa suzama u očima je Rachel tada izgovorila sama sebi. Činjenica je bila da ovi papirići uopšte nisu bili nikakve priznanice. To su bile dve avionske karte za biznis klasu, a let je bio planiran za Miami. Na jednoj od te dve karte je bilo George-ovo ime, a druga karta je bila rezervisana za osobu po imenu Monica Gleason. Tek u ovom trenutku je Rachel konačno shvatila koliko je ova njena situacija u stvari loša. I tada su Rachel počeli da prolaze kroz glavu svi izgovori njenog muža, jer je on za svaku onu mrlju od karmina imao logično objašnjenje, ali ove personalizovane avionske karte su ipak bile previše i za ovo logičnog objašnjenja prosto nije bilo. Ne može se više ovako živjeti, kada se vratiš sa tog puta čekat ćete jedno iznenađenje. Pomislila je tada Rachel i vratila je te karte u džep gde ih je i našla. Ova žena se nakon ovoga iz dana u dan osjećala sve gore. Jednog jutra, kada je Rachel pripremala doručak, tada je George došao u kuhinju i izgovorio je da neće 3 dana biti kod kuće. Tada joj je rekao da ima jedno službeno putovanje i da je to put koji on ne može odložiti. Ne razumem, George, kako niko drugi ne može da ode iz tvoje firme nego baš moraš ti. Pa zar nisi ti neki šef odeljenja, pošalji nekog svog radnika. Upitala je Rachel tada svog supruga da proveri šta će joj ona to reći. Nažalost, draga, ne smem nikoga da pustim tamo. To su jako ozbiljni pregovori, tako da nikome ne verujem. Očigledno je George tada lagao, a u jednom trenutku je čak rekao Rachel da ide tamo sam. Rachel je sa razumevanjem samo potvrdno klimnula glavom i pošto je vidjela svog supruga da je otvoreno gledajući u oči laže, to ju je nateralo da ozbiljno razmisli o svemu. Ova žena je tada primetila i George-ov radostan izraz lica kada se spremao za ovaj put. A kako on ništa ne bi primetio, ova žena je kao i obično odlučila da mu spakuje kofer i da stavi unutra sve njegove osnovne stvari. Prva pomisao koja je ovoj ženi prolazila kroz glavu bila je ta da napravi samo jednu scenu i da izgovori George-u sve u oči, ali se u posljednjem trenutku predomislila i odlučila je ovu igru da odigra do kraja. Tada je umeđu vremenom napravila jedan malo ozbiljniji plan. George je zbog ovog putovanja bio veoma uzbuđen i već je počeo da zamišlja sebe u zagrljaju jedne prelepe lepotice. Ali baš u tim trenucima spremajući se za ovaj put i Monika je počela da smišlja jedan sopstveni plan. Ovaj njen plan je bio rezervisan baš za to putovanje, a dugo ga je pre toga smišljala. Malo ljudi je znalo da Moniki ovo nije prva veza sa oženjenim muškarcem i najverovatnije da ju neće biti ni posljednja. Monika je bila jako iskusna u manipulaciji, a George ovo nije mogao da sanja ni u najluđim snovima. 3 dana je tada u Miamiju bukvalno proletelo. George je za sve to vrijeme bio potpuno pomućen tom strašću koju je osjećao prema Moniki, tako da nije ni primetio da ga supruga ni jednog trenutka nije pozvala. Njegova žena je svih ovih 7 godina koliko su bili u braku uvek pokazivala interesovanje za njegov posao i redovno ga je zvala čak i kada je odlazio na ovakva putovanja, ali ovo putovanje je bilo izuzetak. Kada se konačno posle nekoliko dana George vratio kući, otvorio je njihova ulazna vrata i otišao je u dnevnu sobu. Na njegovo tadašnje veliko zaprepašćenje ova kuća je bila potpuno tiha i prazna. U kuhinji ništa ukusno nije mirisalo kao što je to uvek bio slučaj, a to je za ovog čoveka značilo samo jedno, Rachel mu nije spremila večeru. Ovakva situacija se nikada ranije nije dogodila. Rachel je uvijek bila kod kuće da dočeka svog muža sa poslovnih putovanja, ali ovog puta je situacija bila potpuno drugačija.
Georgeu uopšte nije bilo jasno šta se tada u njegovoj kući dešava i može se reći da je tada počeo da osjeća određenu dozu straha. Ušavši tada u kuhinju, ovaj čovek je primijetio jednu poruku koju mu je Rachel ostavila. Ta žena je bila veoma konkretna u toj njenoj poruci, a sve što je pisalo u tom pismu bilo je to da ga ona napušta i da podnosi tužbu za razvod njihovog braka. Na kraju tog pisma je samo dodala da želi svu sreću u životu ovom čoveku i kako se nada da se lepo proveo na odmoru u Majamiju. Kako je ona uopšte mogla da sazna gde sam ja otišao? Pomislio je tada George uznemireno. I tek sada je sa strahom pomislio da ga je Rachel ostavila. U redu, ako joj je tako lakše, verovatno će se smiriti posle 2-3 dana. Sama će se ona vratiti na ovaj prag. Izgovarao je ovaj čovek sam sebi, kretajući se brzo od sobe do sobe. Otvarajući tog dana frižider, George je primetio da je potpuno prazan, tako da je ovaj čovek po prvi put posle dugo vremena došao ponovo u situaciju kao što je živeo nekad u svom momačkom životu, da mu je frižider prazan. U jednom trenutku je u komodi pronašao jednu konzerviranu supu i ponadajući se da će bar nju imati tada da pojede, ovaj biznismen je počeo da otvara tu konzervu. Ali nažalost dugo ovo nije radio i povredio se na taj oštar lim. Pulsirajući bol koji je tada osetio u svom prstu koji je povredio, ovog čoveka je naterao da zažali zbog onoga što je radio prethodnih meseci. Čak i kada je uspeo nekako da otvori tu konzervu, ovaj čovek je sipao tu supu u jednu šerpu i stavio je na špore da podgre, ali brzo je potpuno zaboravio da je to spustio na šporet, tako da je zagoreli neprijatan miris brzo počeo da se širi kroz kuću. Sve ovo je bio samo početak njegovog samačkog života. Za samo nedelju dana, Georgeova kuća se pretvorila u pravu deponiju. Na sve strane je bilo puno opušaka od cigareta, a na prazne flaše se bukvalno saplitao. Monika je sa ovim čovekom dolazila nekoliko puta u tu kuću, ali se brzo ispostavilo da je ta žena potpuno ista kao George. Nije vodila računa ni o čemu. Najbolje što je Monika umela da uradi je to da poruči picu na kućnu adresu, a dostavljač bi joj naravno doneo. Brzo je George uvideo da sa Monikom nema nikakvu budućnost i tada je sve više počeo da žali za Rachel i za njenom hranom u toj kući. Svih ovih dana samačkog života George je pokušavao da ubedi sebe da nije on jedini čovek koji živi tako i tešio je sam sebe da postoje hiljade neženja u njihovoj državi i da oni žive isto ovakvim životom. Ono što ga je tih dana sve više uznemiravalo bila je činjenica da on ne može da se brine sam o sebi i da je tu kuću u kojoj živi bukvalno zapustio. Odavno, kada je George bio dete, njegova majka je radila sve što je trebalo u kući, a kasnije je tu ulogu održavanja kuće preuzela Rachel. Nakon 2 nedelje ovakvog života, Georgeu je sve više ponestajalo strpljenja. Tada je po prvi put odlučio da vrati Rachel nazad. Ali nakon što je ovaj čovek okrenuo broj svoje žene, ravnodušni glas mobilnog operatera ga je obavestio da ona nije dostupna. Šta li ona ovo uradila sa svojim telefonom? Da li je promenila broj? Začuđeno je tada pomislio George. Ovaj čovek još uvek nije mogao da se pomiri sa činjenicom da je svoju ženu izgubio i smatrao je da se to njemu kao uspešnom čoveku jednostavno ne može dogoditi. Ali realnost ga je vremenom naterala da shvati cijelu situaciju u kojoj se sada našao. Ovaj čovek je iz dana u dan postajao sve više izbezumljen, a zbog loše ishrane i stresa koji je tada osjećao, sve više je iz dana u dan tonuo. Čak je posle nekog vremena od svog tog samačkog života počeo sebe da smatra jednom vrstom beskućnika. Odela koja je nosio na sebi su bila sve prljavija, a izgužvane košulje su davale utisak neozbiljnog poslovnog čoveka. Naravno, bilo je samo pitanje dana kada će sve ovo početi da utiče na Georgeov posao. U jednom trenutku George je bio pozvan na ozbiljan razgovor u direktorovu kancelariju. Tada mu je direktor otvoreno rekao da je primetio da George više ne može da se nosi sa odgovornošću na tom poslu. Sve je lošije i lošije radio. U međuvremenu, Rachel je na nekom drugom mestu započela svoj novi život. U njen život je tada ušetao jedan novi muškarac, koji se zaista trudio oko nje i činio je da joj ništa ne fali. Ono što je za Rachel tada bilo najvažnije, bilo je to da je njen novi dečko nikada ne laže,
a Rachel i Dylan su se potpuno slučajno sreli u parku i brzo su shvatili da su jednostavno rođeni jedno za drugo. Za sve to vreme George se sa Setom prisećao svojih lepih dana pored Rachel, a često bi noću sada i zaplakao misleći o njoj. Nažalost, kao što svi jako dobro znamo, George nije jedini primer ovakve sudbine. Mnogo je ovakvih situacija na ovom svetu bilo. A pouka cijele priče je čuvajte ono što imate kraj sebe, jer možda sutra ili jednog dana toga više neće biti, a onda će vam najverovatnije toga biti žao i želeli biste više od bilo čega na svetu da se ta stara vremena vrate. A vi u nastavku videa možete pogledati još jednu jako zanimljivu priču. Vincent je uznemireno jurio po kancelariji. Danas je bila njegova i Darcyna godišnjica. To dvoje ljudi su u braku već godinu dana. Ovo je mogla biti jedna od najsrećnijih godina u Vincentovom životu, da nije postojala jedna stvar. Vincent je još od prvog dana jako dobro znao da Darcy želi da ima decu i plašeći se nakon što Darcy sazna pravu istinu, ona neće želeti da se uda za njega, tako da je u startu odlučio da prećuti neke veoma bitne stvari. I Vincent je također više od svega želeo da ima sina ili ćerku, ali doktor mu je još odavno rekao da on nikada ne može postati otac. Vincent je sada samo uzeo u svoje ruke tu kutijicu koju je pripremio kao poklon za godišnjicu njihovog braka i bar se na trenutak osjetio zadovoljnim zato što je svojoj supruzi mogao da priušti neki nakit. Dok je tog dana gledao kroz prozor iz svoje kancelarije, zamišljeno se prisjećao vremena kako se jednom zakleo da više nikada neće verovati ni jednoj ženi u životu. Darcy je u stvari bila njegova druga žena, a prva žena sa kojom se ovaj mladić oženio bila je Caroline. Caroline je bila jako šarmantna devojka i delovala je bukvalno savršena za Vincenta. Kasnije se ispostavilo da je Caroline prevarila Vincenta, a na Vincentovu veliku žalost ovaj čovjek je to saznao tek nakon što se ova žena porodila. Još od prvog dana od kako je Caroline rodila to dete, Vincentu je na neki način sve to bilo pomalo čudno. Zapravo taj njihov sin, kako je svi više odrastao, vidjelo se da je potpuno plav, iako su i Darcy i Vincent bili crni. Vincent je posle nekog vremena odlučio da podeli ove svoje sumnje sa svojim prijateljem koji je bio doktor. I dve nedelje nakon toga Vincent je i konačno otkrio da ta beba uopšte nije bila njegova. Ta informacija je zaista bila frustrirajuća za Vincenta. Ovom tada 30-godišnjem čoveku je odjednom skočio krvni pritisak i sva sreća da je pored njega tada bio njegov prijatelj, taj doktor. Nakon što je malo uspeo da smiri Vincenta, tada mu je detaljno objasnio da Vincent nikada ne može da bude otac, i to na osnovu njegovih testova koje su doktori potpuno slučajno otkrili u redovnom vađenju krvi. Sve je to za Vincenta bio zaista razarajući emocionalni udarac. Smirivši se tog dana nekako u doktorovoj kancelariji, Vincent je ustao iz te stolice i krenuo je polako kući. Bio je potpuno slomljen tada tim informacijama koje je saznao. Danas, dok je Vincent sedeo u njegovoj kancelariji i gledao kroz prozor, razmišljao je o tome kako će Darcy konačno da kaže celu istinu. Sada je ovom mladiću sve više prolazilo kroz glavu kako Darcy mora saznati celu istinu. Ovaj čovjek ju je toliko voleo da se jednostavno plašio da će ga posle ove istine Darcy ostaviti. Stavivši tada u džep tu kutijicu nakita koju je pripremio za Darcy, Vincent je ustao iz svoje stolice i napustio je kancelariju. Napolju je tog dana bilo zaista prelepo zimsko vreme. Nebo je bilo potpuno vedro, vazduh je bio čist. Na tom putu do kuće Vincentu je prolazio kroz glavu trenutak kada su se Darcy i on upoznali, a to je bilo u jednom restoranu na proslavi nove godine. Čim je to veče Vincent video Darcy, ova žena ga je odmah privukla. U početku je Vincent mislio da je ona premlada za njega, međutim nakon što je to veče malo popio, odlučio je ipak da okuša svoju sreću i prišao je tada Darcy. Brzo se kroz razgovor ispostavilo da je Darcy mlađa 10 godina od njega, ali ono što mu se tada dogodilo sa Darcy upamtio je za ceo život. Zapravo, kada joj je Vincent prišao i pitao je da još neku noć izađu zajedno, ova mlađa devojka mu je udarila jak šamar. Vincent se tada potpuno zbunjeno samo udaljio od nje, ali još uvek nije odlučio da odustane. Samo je tada otišao nekoliko stolova dalje i celo to veče je gledao Darcy. Bio je potpuno očaran njenom lepotom, jako mu je ona udarila šamar. Već nakon dva dana Vincent je saznao sve o ovoj devojci.
Zapravo ona uopšte nije bila iz ovog grada, već je ovde došla iz jednog obližnjeg sela da radi u tom velikom gradu. Njena kompanija ju je to veče dovela na proslavu nove godine, a ta žena je u toj kompaniji radila kao administrativni radnik. Generalno, sve u vezi Darcy je tada izgledalo pozitivno, osim pogleda na njenu finansijsku situaciju. Vincent je tada odlučio uopšte da ne obraća pažnju na to, ali iako mu taj prvi pokušaj nije uspeo, ovaj mladić je čvrsto odlučio da ne odustane. Nedugo zatim, preko nekih svojih prijatelja koji su držali taj restoran, ovaj mladić je saznao gdje Darcy živi, tako da se ubrzo pojavio na njenim vratima sa buketom ruža u rukama. Da je u pitanju bila neka druga devojka, sigurno bi se obradovala, ali Darcy je bila malo drugačija. Uopšte nije zanimao Vincentov položaj u društvu. Ona se tada na pragu njenih vrata samo zahvalila Vincentu, ali taj poklon od njega nije želela da primi. Vincent je tada zbunjeno prokomentarisao koliko je u stvari ovaj buket koštao, ali Darcy to uopšte nije bilo briga, njoj je novac bio manje važan. Iskreno, gospodine, vi i ja skoro da se i ne poznajemo. Mislim da je zaista nepristojno da saznajete moju adresu od drugih ljudi i da dolazite na moja vrata sa takvim poklonom. Rekla je tada ljutito Darcy. Vincent je u trenutku ostao toliko zbunjen da jednostavno nije znao šta ga je snašlo ni kako da odgovori na ovo. Samo se udaljio tog dana od njenog praga, ali ipak odlučio da pokuša još jednom. Ovaj čovjek ju je nekoliko dana nakon toga pozvao u jedan od najskupljih restorana u njihovom gradu, ali Darcy je sada već kao po običaju to odbila. Tada mu je samo izgovorila da mora da uči za neki od posljednjih ispita na fakultetu, a uz to i da ima mnogo posla u kompaniji. A videvši tada da je Vincent zbog ovoga ostao jako uznemiren, Darcy mu je tada samo rekla: "Moraš da shvatiš već jednom da se na ovom svetu ne može sve kupiti novcem. Ja mogu da krenem sa tobom u taj skupi restoran, ali to nije cilj svega ovoga. Moj ti je savjet da nikada devojke ne pokušavaš da pridobiješ novcem. To se nikada nije dobro završilo." Izgovorila je ovo Darcy, samo se osmehnula Vincentu. Nakon tadašnjeg kraćeg razgovora, ovo dvoje ljudi su konačno uspjeli da se dogovore oko jednog zajedničkog izlaska. Zapravo, dogovor je tada pao da to bude zajednički piknik. A sve ovo je za Vincenta bilo potpuno iznenađujuće, nikada prvi sastanak sa devojkom nije imao na pikniku. Tog dana su ovo dvoje mladih ljudi skoro ceo dan pecali na reci, a kada se ovaj dan završio, slobodno se može reći da se Vincent osjećao zaista prelepo. Ovaj mladić je tada brzo shvatio da želi ponovo da vidi Darcy. Nakon ovog njihovog prvog sastanka Vincent nije mogao da izdrži i brzo je ponovo otišao do njenog praga kako bi je pozvao da izađu zajedno. Ovaj mladić je tada osjetio neobjašnjivu želju da ponovo vidi tu devojku i bio je spreman da učini sve na svetu samo da ona bude pored njega. Nekoliko meseci kasnije ovo dvoje ljudi su se venčali. Vincent je uspeo u svemu što je planirao. Pristupio je tada Darcy sa iskrenom emocijom i to se danas ovekovečilo njihovim venčanjem. Darcy je tog dana na venčanju izgledala zaista zapanjujuće lepo. Vincent celog tog dana jednostavno nije mogao da skrene pogled sa nje. Bio je zaista ponosan što je uspeo da pridobije ovakvu ženu. Godinu dana su ovo dvoje ljudi bili potpuno nerazvojni, a danas je bio dan kada su obeležavali svoju godišnjicu. Parkiravši danas svoj automobil u dvorište, ovaj čovjek je na trenutak ostao u tom autu kako bi malo razmislio, a onda je ipak skupio hrabrosti i krenuo je ka kući. Čim je ušao u njihov dom, video je da je sto već postavljen, a Darcy je tada potrčala ka svom mužu u zagrljaj. Očigledno je bila presrećna zato što ga vidi. "Toliko si mi danas nedostajao, ovo je ipak poseban dan za nas." Izgovorila je tada Darcy pozdravivši svog muža. Tada je Darcy uhvatila svog muža za ruku i dovela ga je do stola koji je postavila, a Vincent je istog trenutka izvadio onu kutijicu sa nakitom iz svog džepa i spustio je na sto. Darcy ju je otvorila i ostala je potpuno očarana tim nakitom. "Hvala ti mnogo, Vincent, zaista je prelepo. Ja ti uvek govorim, nemoj da se trošiš na mene ovoliko, zaista nema potrebe. Ja te volim i bez ovoga." Ljubazno je tada izgovorila Darcy Vincentu. U Darcynim očima se nakon toga vidjelo nešto zanimljivo. Zapravo jasno je bilo da je i ona pripremila neki poklon za svog muža. Tada je Darcy iz svoje torbe izvadila jedan dokument koji je pokazivao da je ova žena trudna. Vincentov izraz lica se istog trenutka promijenio. Ovaj čovjek je ustao sa te stolice i udaljio se od stola. Tada je otišao do prozora i pogledao je napolje.
Dugo je ovaj čovek stajao na tom prozoru, potpuno ćuteći. Vicente, kaži mi šta ti se to događa, pa jesi li video da sam ja trudna? Upitala je tada Darcy Vicenta začuđeno. Ovaj čovek se na te njene reči samo oštro okrenuo. Imaš 15 minuta da spakuješ sve svoje stvari, gubi se iz moje kuće. Nakon tih 15 minuta smatraj da nisam odgovoran za svoje postupke, bolje ti je da odeš. Ne mogu da verujem da si i ti potpuno ista kao i sve ostale žene. Darcy jednostavno nije mogla da veruje slušajući tada Vicenta. Vicente, šta to govoriš? Pa imat ćemo našu bebu. To je potpuno normalna stvar u jednoj porodici. Pa sećaš se i sam koliko smo dugo ovo želeli. Sa suzama u očima je govorila ovo Darcy, a Vicente je sve vrijeme bio vidljivo besan. U pravu si, Darcy, sasvim normalno imati decu, ali sa svojim mužem, a ne sa ljubavnikom. Čuvši ove reči, Darcy je samo ustala sa svoje stolice i ljutito je izgovorila da je u stvari pogrešila u vezi sa Vicentom i da je mislila da je on potpuno drugačiji čovek. Ti mene očigledno ne voliš, sve vreme si me lagao da želiš decu sa mnom. Izgovorivši ovo, ta žena se samo oštro okrenula i požurila je ka spavaćoj sobi. Vicent je tada video da je ona izvadila nekoliko stvari i sve je to počela da pakuje u jedan kofer. Čim su se ulazna vrata za njom zatvorila, Vicent je samo utonuo u svoju stolicu i počeo je da plače. Tada je poželeo samo da pojuri za svojom ženom i da je vrati u kuću, ali je ipak od svega toga uspeo nekako da se suzdrži. Već sledećeg jutra ovaj čovek je pozvao svog advokata i rekao mu je da želi da se razvede od Darcy. Nakon što je to izgovorio advokatu, Vicent se povukao u sebe i svu životnu pažnju od tog trenutka je usmerio samo na svoj posao. Od ovog dana, kako se Vicent razveo sa Darcy, prošlo je 20 godina. Gospodine Thompson, u hodniku su svi kandidati. Izgovorila je tada sekretarica i pustila je prvu osobu na razgovor kod direktora. Vicent je tada primao nove radnike u svoju kompaniju i tog dana je održavao razgovor za posao. Ovaj čovek je uvek želeo lično da proveri svakog radnika koji dolazi u njegovu kompaniju, tako da ništa nije želeo da prepušta slučaju. I tada je u tu kancelariju ušao jedan mladić po imenu Liam Thompson. Čim je taj mladić ušao u kancelariju, Vicent kao da je video sebe u mlađim danima. Reci mi, mladiću, za početak, kako se tvoja majka zove? Upitao je tada Vicent pomalo šokiran. I sam Liam je bio iznenađen ovim pitanjem, ali je tada ipak odgovorio ovom direktoru kompanije da mu se majka zove Darcy. Nakon što je ovo čuo, Vicent je samo svoje lice prekrio rukama. Tek tada je ovaj danas već stariji čovek shvatio koliko je grešku napravio u svojoj mladosti. Liam je sve vrijeme zbunjeno gledao Vicenta tada i jednostavno nije mogao da razume šta se ovdje dešava. Vicent je tada zbunjeno gledao dugo kroz prozor i ništa nije progovarao. Slobodno se može reći da je ovo prvi put u životu kako je Vicent osjetio toliku dozu konfuzije. Primljeni ste u ovu kompaniju, sada idite na vrata pored, neka vas angažuju na vaše odjeljenje. Brzo je izgovorio tada Vicent samo kako bi što pre ostao sam. 2 sata kasnije, nakon što je kompanija prikupila sve dokumente koji su bili vezani za Liana, Vicent, direktor te kompanije, je u svojim rukama držao Lianovu adresu. Istog trenutka kako je ovu adresu dobio od sekretarice, Vicent je požurio ka toj lokaciji. Nakon što je stigao tamo, izašavši tada iz auta, Vicent je osjetio jaku vrtoglavicu u svojoj glavi. Prišavši tada ulaznim vratima te kuće, pritisnuo je zvono. Liam je tada otvorio vrata svom novom direktoru, a Darcy je stajala u hodniku iza njega. Darcy, želim samo jedno da te zamolim. Molim te, oprosti mi na onome što se desilo pre 20 godina. Doktori su mi tada rekli da ja sigurno ne mogu nikada imati decu. Nakon što je ovo izgovorio, Vincent se samo naslonio na ta vrata. Jasno je bilo da ovom čoveku nije bilo dobro. Videvši ovo, Darcy je samo vrisnula. Liane, brzo pozovi hitnu pomoć! Nakon što je pozvao hitnu pomoć, Liam je samo upitao svoju majku da li poznaje ovog čoveka. Otvoreno ću ti sada reći, Liane, to je tvoj otac. I Liam se, nakon što je ovo čuo, samo naslonio na ta ista vrata, jedva se zadržao na svojim nogama nakon što je čuo svoju majku. Za sve to vrijeme, Vincent je polako uspeo da se osvesti i pokušavao je da se prisjeti šta se to dogodilo. Tada je ovaj čovek pored sebe video Conora. To je bio isti onaj doktor koji mu je rekao da Liam ne može da ima decu. Conore, kaži mi otkud ti je ovde?
Taj doktor je u stvari sve ove godine osjećao grižu savesti zato što je tada u mladosti slagao Vicenta i rekao mu je da nikada ne može da ima decu samo kako bi ga odvojio od Darcy. Connoru, tom doktoru, se u stvari sviđala tada mnogo Darcy. Vicent je novo doktorovo priznanje ostao potpuno zbunjen. Poželeo je tada od besa da rastrkne svog bivšeg prijatelja, ali za to trenutno nije imao snage. Na Connorovu veliku žalost jako je uspeo da otera Vicenta od Darcy. Darcy nikada nije želela da bude sa tim doktorom. On joj se jednostavno ni tada u mladosti nije sviđao. Nakon što su svi tog dana shvatili šta se u stvari ovde sve desilo, Vicent je osjetio kako mu se teška suza kotrlja niz obraz. Tada se samo pokajao zašto je te doktorove reči uzeo zdravo za gotovo, a nije poverovao svojoj ženi koja je sve vreme govorila da je on otac deteta. Lian je tada stao između Vicenta i Darcy, samo ih je oboje zagrlio. Tada je obećao svojim roditeljima da će dati sve od sebe, samo da oni što duže vremena provedu zajedno kao porodica. A vi u nastavku videa možete pogledati još jednu jako zanimljivu priču. Catherine'in otac Giorgio je često govorio kako da vodi svoj posao. Svakodnevno ju učio šta je važno u privatnom biznisu, a šta je ono što se tog dana možda i može preskočiti. Ovaj čovjek ju je tada učio kako pravilno da razgovara sa partnerima, a nakon što je potpuno sam izgradio svoj privatni biznis sa prodajom automobila, ovaj čovjek je već imao mnogo iskustva u tom poslu. Njegova supruga, to jest Catherine'ina majka, mu je često davala podršku u ovom poslu i pomagala mu je šta god je bilo potrebno. Catherine se u tom periodu trudila da brine dosta o njenoj baki, ali Georgiu je ipak bilo najvažnije da Catherine što pre uputi ovaj posao, jer je želeo da ona jednog dana zauzme baš njegovo mesto u toj kompaniji. George je tada učio svoju ćerku kako je svaki klijent veoma važan, bez obzira da li će kupiti skup ili jeftin auto. Slušaj me, kćeri, dobro, nikada ne smeš da razdvajaš kupce na bogate i siromašne, svi su oni naši kupci. Svakom od njih moraš posvetiti istu pažnju i to ti je jedini recept za uspeh. Catherine je bila veoma slatka i atraktivna mlada žena, tako da je za prodavačicu u ovom salonu bila savršena, a na veliku sreću njenih roditelja bila je i odličan student. Ova devojka je naravno u životu imala uvek neograničene financijske mogućnosti, ali je i pored svega toga bila prilično skromna. Nikada u svom životu nije imala neke nerealne zahteve, niti je tražila očev novac na neke životne gluposti. Catherine je bila i veoma popularna u njenom društvu. Ljudi su je voleli jer je zaista imala smisla za humor. Uprkos toj njenoj veoma otvorenoj ličnosti, Catherine je također jako dobro znala i kada nešto ne želi u životu, tačnije znala je da kaže ne. Uvek se trudila da se distancira od ljudi koji su joj činili nelagodu kada su u njenoj blizini, a posebno se udaljavala od ljudi koji su joj se učinili nepoštenima i birala je za sebe zaista uzak ali odabran krug ljudi. Catherine se u stvari nije dopala ova ideja da zauzme očevo mesto u toj kompaniji. Ona je, za razliku od njenog oca, mislila da treba sama da gradi sopstvenu karijeru, a njen otac je potpuno drugačije razmišljao. Po svaku cenu je taj čovek želeo svoj posao da ostavi njoj. Catherine'ina savest i poštovanje prema roditeljima joj jednostavno nisu dozvolili da ih odbije, i posle nekog vremena je svojom obavezom počela da smatra preuzimanje ovog posla, zato što su oni tu ostavili zaista veliki deo svojih života. Čim je Catherine diplomirala na fakultetu, njen otac ju je polako uvodio u ovaj posao. George je brzo svima u firmi počeo da govori kako odlazi na zasluženi odmor i da će sve više u posao uvoditi njegovu ćerku Catherine. Svakodnevno se ovaj čovjek trudio svojoj ćerki da objasni što više toga može oko posla. Jednog dana je Catherine zvanično bila predstavljena pred svim zaposlenima. Međutim, jedna Catherine ideja se tada svidela njenom ocu. Zapravo, Catherine je u jednom trenutku poželjela da se infiltrira među zaposlene i da bude predstavljena kao običan radnik, samo kako bi što bolje čula kako ova kompanija razmišlja iznutra i šta njeni zaposleni u stvari misle o celom poslovanju. Ova ideja se još od prvog trenutka svidela Georgiu, tako da je ovo i uradio, i tada je Catherine svim njihovim filijalama predstavio kao običnu radnicu. Samo je mali broj ljudi u upravnoj zgradi znao da će ona naslediti ovaj posao i da je ona Georgiova ćerka. Sve njihove filijale su mislile da je ona običan radnik. U firmi je sve funkcionisalo zaista savršeno.
Svaki radnik je jako dobro znao šta mu je posao i zaista su mnogi radnici poštovali načela ove kompanije, koje je još odavno postavio njen osnivač, George Harrison. Catherine je jednog dana došla u kompaniju navodno na razgovor za posao. Ono što je odmah primetila je da su ljudi koji su bili zaduženi da razgovaraju sa njom gledali sve vrijeme u svoje mobilne telefone. Dobar dan gospodo, ja imam razgovor za posao sa vama. Juče su mi rekli upravnoj zgradi ove kompanije da su vam poslali dopis i da je najavljen moj dolazak. Izgovorila je tada Catherine ljudima koji su bili zaduženi za taj razgovor. Gospođa koja je tu sedela pogledala je Catherine, a zatim je sklonila svoj mobilni telefon na stranu. Dok je ova žena pokušavala da pronađe mail iz uprave firme, Catherine je bacila pogled na prodajni prostor ove filijale. Tada je primetila jedan bračni par koji je šetao tim salonom i očigledno su ti mladi ljudi birali koji će automobil da kupe. Catherine je istog trenutka pomislila da bi neko od radnika trebao da priđe i da ih usluži, ali to još uvijek niko nije činio. Nakon nekoliko minuta u ovu kancelariju je ušao i menadžer te filijale. Tada je ovaj čovjek pozvao Catherine u njenu kancelariju. Menadžer je tada razgovarao sa Catherine sigurno 20 minuta i nakon tog vremena ovaj čovjek je zaključio da Catherine odlično poznaje ovaj posao. Tada joj je odmah rekao da najvjerovatnije dobija posao ovdje i da sada želi da je sprovede po prodajnom prostoru. Catherine je naravno jako dobro znala principe i pravila u ovoj kompaniji, a i modele automobila koji su bili izloženi u salonu je jako dobro poznavala. Čitava ta kompanija sa svim tim filijalama su bili delo njenog oca, a Catherine je sve vrijeme od malena bila sa njim u tom poslu i naravno da je sve to jako dobro poznavala. Catherine je ušavši u taj prodajni prostor ponovo primetila onaj isti bračni par koji je potpuno sam šetao po tom salonu. U tom trenutku je menadžer pogledao oko sebe i shvatio je da trenutno nema nijednog radnika koji bi otišao da usluži te mušterije. Ali pored toga ovaj čovjek ništa nije želeo da preduzme sam. Catherine je sve ovo bilo pomalo čudno i nije mogla da razume zašto niko ne prilazi ovim mušterijama. Tada je to i upitala ovog menadžera. Ma nisu ti ljudi Catherine pravi kupci, samo dođu tu tako i gledaju nove automobile. Veruj mi, prepoznam ja kupce koji nisu pravi. Odgovorio je tada oštro ovaj menadžer. Jasno je bilo da on nije želeo da gubi vrijeme da prilazi ovim mušterijama. Catherine je istog trenutka odlučila da uzme stvari u svoje ruke. Tada je malo zategla svoj sako, nasmiješila se i krenula ka tim ljudima. Čitav razgovor između Catherine i ovih potencijalnih kupaca bio je potpuno opušten. Taj bračni par je pomno slušao šta im Catherine govori o tim automobilima, a na svako njihovo dodatno pitanje ona je imala odgovor. Brzo se moglo zaključiti da su ovi ljudi bili zadovoljni tim informacijama koje su dobili od Catherine. Catherine ih je tada sprovela kroz čitav salon i pokazala im još par modela automobila i pokušavala je što bolje da ih uputi u sve njihove specifikacije. Samo 40 minuta kasnije ovaj srećni bračni par je otišao da potpiše sve potrebne papire. Catherine im je očigledno jako brzo pronašla adekvatan auto. Ovo je prosto neverovatno, pa ti još zvanično nisi ni zaposlena, već si prodala auto. Iznenađeno je tada rekao menadžer ove filijale. Shvativši da je ova žena tek pošto je zaposlena prodala jedan auto, taj čovjek se samo okrenuo prema ostalim zaposlenima i rekao je da njegov najbolji radnik, Rayleigh, sada očigledno ima konkurenciju. Ono što je Catherine upotrijebila u razgovoru s ovim ljudima, bile su sve veštine koje ju je otac učio i to je očigledno urodilo plodom. Došavši sutradan izvanično na prvi dan svog posla, Catherine se upoznala sa svim ljudima iz te filijale. Jedan mladić joj je još od prvog trenutka tada privukao pažnju, a kada se pozdravila sa njim, shvatila je da je to upravo Rayleigh, najbolji prodavac ove filijale. Juče sam čuo jednu vest u našoj filijali da radnica koja još uvijek nije bila zaposlena prodala je auto. Kaži mi, jesi li to ti? Istog trenutka je Rayleigh upitao Catherine. U tom trenutku, ne sačekavši čak ni Catherine odgovor, Rayleigh je video kako mušterije ulaze u ovaj salon i krenuo je ka njima. I Catherine prvi radni dan je izvanično počeo. Čitavog tog dana su mušterije prolazile kroz ovaj salon, ali nijedan auto se tog dana još uvijek nije prodao. U jednom trenutku u taj salon je ušla jedna starica, a menadžer ove filijale je samo prevrnuo očima. Tada je samo tiho izgovorio da on ne planira da usluži ovu staricu i prepustio je tu staricu da je usluži Rayleigh.
Uglavnom je ovaj menadžer birao mušteri u tom salonu, tako da mu se ova starica tada uopšte nije učinila kao ozbiljan kupac. Razgovaravši neko vreme sa ovom staricom, Rayleigh je u jednom trenutku samo otišao do menadžera. Tada ga je upitao da li ovoj starici može dati popust od 15%. Menadžer ga je samo mrko pogledao i izgovorio je da Rayleigh to jako dobro zna da na ovaj segment automobila nema popusta. Rayleigh, daj nemoj dosađivati sa tom staricom, ne možemo na te jeftine automobile da dajemo popust. Ti popusti na jeftine automobile mogu ići samo povlašćenim kupcima. Ko je ona, ona je niko i ništa. Izgovorio je tada pomalo ljutito menadžer. Ali gospodine, sada mi ispričala celu njenu priču, njoj je ovaj auto potreban za njenog unuka. Nije ga videla mnogo godina i sada je od ušteđevine odlučila da mu kupi auto, ali nema dovoljno novca. Pokušao je tada Rayleigh još jednom kod menadžera da dobije taj popust, ali menadžer je bio nepokolebljiv. Bože, Rayleigh, ponašaš se kao da si juče došao u ovaj salon. Znaš i sam da svaka mušterija ima neku svoju tužnu priču. To što je ona starica i što pokušava popust da izvuče na svoju tužnu priču, ne znači da joj ga moramo dati. Ako budemo tako redom delili te popuste, nećemo zaraditi ništa. Samo joj reci da je došla na pogrešno mesto i ako želi za male pare da kupi auto, neka kupi polovan. Menadžer je u ovim trenucima bio već prilično nepristojan i arogantan, ali neočekivano je baš u tim trenucima uhvatio Catherine neodobravajući pogled prema njemu. A šta ti, gospođice, pokušavaš da postigneš s tim pogledom? Mi nismo ovde dobrotvorna fondacija. Kome se ne sviđaju cene u ovom salonu, ne mora ni da ulazi. Ali gospodine, ja ipak smatram da to nije mala stvar prodati jedan automobil. Možda bi ipak trebalo da se konsultujemo sa generalnim direktorom. Predložila je tada Catherine menadžeru. Svi radnici su tada Catherine pogledali iznenađeno, a Rayleigh, najbolji prodavac, istog trenutka shvatio da sve više i više voli Catherine. Čuvši ovaj Catherine predlog menadžeru, Rayleigh je istog trenutka znao da će to uraditi, pozvaće generalnog direktora. Menadžer je naravno još neko vrijeme na ove Catherine-ine reči negodovao, ali pošto je ona bila izuzetno uporna, tada je menadžer odobrio Rayleighu da pozove generalnog direktora. Očigledno je da je samo Catherine i Rayleighu stalo do ovog kupca, a menadžera uopšte nije bilo mnogo briga da li će prodati taj automobil ili ne. Rayleigh je u tom trenutku pozvao broj generalnog direktora. Catherine-in telefon je baš u tom trenutku zazvonio, ali u svom tom komešanju niko od njih to nije primetio. Svi zaposleni su tada gledali u Rayleigha i čekali da vide kako će ovaj razgovor sa generalnim direktorom proći. Dobar dan, izvolite, Catherine je ovde. Neočekivano je Rayleigh tada čuo potpuno isti glas i na mobilnom telefonu i pored njega u radnji. Čuvši ovaj ženski glas, Rayleigh je istog trenutka mahinalno samo izgovorio kako je pogrešio. Izvinio se tada ovoj ženi na tom telefonu što joj je smetao. Ne, ne, Rayleigh, u redu je, samo kažite šta ste želeli. Izgovorila je tada Catherine potpuno opušteno. Znam cijelu trenutnu situaciju u vašoj filijali, tako da me slobodno pitajte šta vas zanima, ja ću vam odmah odgovoriti. Svi radnici su ostali u potpunom šoku. Niko nije odmah mogao ni da shvati šta se ovdje u stvari događa. Catherine je tada, videvši zbunjene face svojih zaposlenih, samo spustila slušalicu na ovom telefonu i predstavila im se. Gospodo, kao što ste već shvatili, ja sam Catherine Harrison, ja sam nova vlasnica ove kompanije. Catherine je tada lično odlučila da ode do ove starice koja je želela da kupi automobil i tada joj je predložila popust od 10% i rekla je da toliko ova firma može izaći u susret. Ovu staricu je to učinilo oduševljeno, nije baš dobila popust od 15% koliko je želela, ali joj je i ovih 10% zaista dobro došlo. Na taj način je Catherine u stvari pokazala svojim zaposlenima kako se pravilno posluje i tako je na dobitku bila i ova kompanija i ta baka koja je kupovala automobil. Morate kao radnici u salonu da znate samo jedno, svaka mušterija se mora tretirati isto. Odavno sam to još naučila od svog oca i vidite kako taj sistem nekada može da prođe dobro. Kao što jako dobro znate, taj čovjek je izgradio ovu kompaniju na istim principima koje ću ja od sada koristiti, tako da će se od danas malo bolje voditi kontrola da li se to poštuje. Ako ste dobar radnik, nikome to neće smetati. Rayleigh, najbolji prodavac u ovoj radnji, je tada samo pogledao Catherine i bilo je jasno da se samo on divio ovim rečima te mlade žene. Ostali zaposleni kao i sam menadžer su negodovali na ovo. I posle kraćeg vremena Rayleigh je unapređen u menadžera ove filijale.
a dotadašnji menadžer je stavljen na mesto običnog prodavca, zato što se očigledno nije dovoljno posvećivao poslu. 6 meseci kasnije ova kompanija je radila zaista sjajno. Prihodi su vremenom počeli sve više i više da rastu, a prodaja automobila je postajala gotovo neverovatna. Rayleigh je vremenom postao prava Catherineina desna ruka i posle nekog vremena je ovoj direktorki počeo i da predlaže mnoge projekte uz pomoć kojih bi ova kompanija samo napredovala. Ali jednog dana Catherine je u ovoj kompaniji dočekala jako šokantna vest. Došavši ujutro na svoj posao, Rayleigh je iznenada rekao da želi da da otkaz. Catherine ga je tada iznenađeno samo pozvala u svoju kancelariju, želeći da čuje čitavu njegovu priču. Radi se o tome, Catherine, da ja ovo više ne mogu da izdržim. Očigledno je da sam već neko vreme zaljubljen u tebe. Jednostavno moram zbog svog zdravlja da odem iz ove kompanije. Zavoleo sam te još od prvog dana kad smo se upoznali u onoj filijali. I za sve ovo vreme osjećam kako to moram da ti kažem, ali nisam imao hrabrosti do sada. Mislim da je najbolje da ja napustim ovu kompaniju. Catherine je samo pogledala ovog čoveka ispod oka i na prvu ni ona nije mogla da poveruje šta to čuje, ali posle nekoliko trenutaka mu se samo nasmešila i tada se ispostavilo da se njoj Rayleigh već neko vrijeme dopada. Zapravo, još od prvog dana boravka u onoj filijali, Catherine je Rayleigh na neki čudan način privukao i izazvao je u njoj već tada neka čudna osjećanja. Rayleigh, moram ja tebi iskreno odgovoriti, volim ja tebe. Ali kaži mi zašto zbog svega toga daješ otkaz, to je jedina stvar koja mi sada nije jasna. Tiho je tada izgovorila Catherine. Zbunjeno je tada Rayleigh gledao u Catherine i samo je mucajući izgovorio kako mu se ova situacija učinila neprikladnom i da je njegova dužnost da u ovakvoj situaciji da otkaz. Catherine ga je nakon kratkog razgovora razuverila i objasnila mu je da će njih dvoje zajedničkim radom podići ovu kompaniju u nebesa. Tada mu je otvoreno rekla da je njegovo mesto u ovoj kompaniji i da taj njihov zajednički posao uopšte ne sprečava njihovu buduću vezu. Od tog dana ovo dvoje ljudi su počeli da se viđaju i van posla, a nedugo zatim se Catherine uselila kod Rayleigha u kuću. A vi u nastavku videa možete pogledati još jednu jako zanimljivu priču. Sandy je promenila najmanje 3 posla pre nego što se nastanila na poslu spremačice. Ona je radila kao spremačica u kući Alfreda Rodrigueza. Nažalost, pošto je stigla u Chicago iz jednog drugog grada, Sandy je bila spremna da prihvati bilo kakav posao, samo da počne da zarađuje novac. Porodica Rodriguez je imala veliku kuću i nešto zemlje oko kuće. Također su imali zaposlenog jednog baštovana, kao i kuvara i još jednu sobaricu. Ime te druge sobarice, tačnije Sandine koleginice, bila je Norma Walker. To je bila jedna zaista mlada i prelepa devojka, ali njoj se još na prvi pogled nije svidela Sandy. Već prvog dana posla je Sandy počela da nalazi mane, govorila joj je kako nije lepo oprala pod ili kako je stavila prljave čaršafe na krevete. Čak je u pojedinim trenucima Norma počela i da vređa Sandy. I govorila joj je kako ovde u gradu ne može tako aljkavo raditi i da je to mogla u njenom selu. Iako je Sandy jako dobro znala da su sve ove njene pridike neosnovane, ipak nije volela da se svađa sa njom na taj način da pogoršava situaciju. Samo bi se u tim trenucima okrenula i nastavila da radi svoj posao, čak joj nije pridavala ni pažnju. Sandy tada naravno nikako nije mogla da priušti sebi da izgubi taj posao, zato što je poslove ovde u gradu jako teško nalazila. Ali i pored te činjenice da je taj posao isključivo čuvala zbog novca, postojalo je još nešto. To je bila činjenica da je Sandy imala malog sina i nažalost ga je odgajala potpuno sama, tako da je i on bio drugi motiv zašto mora da ostane i da se zadrži na poslu. Sandy je prvo pokušala da ovu informaciju sačuva kao svoju tajnu, ali onda se jednog dana njena cimerka sa kojom je iznajmljivala stan razbolela i tada o Sandinom malom sinu nije imao ko da brine. Sandy je na kraju, nemajući drugog izbora, morala da počne da dovodi malog Billy-a na svoj posao. Ovo je prosto neverovatno, sada je još dovukla i svog sina ovde na posao. Požalila se Norma jednog dana baštovanu, ali ovaj stariji čovek je na te Normine reči samo odmahnuo glavom i odbio je bilo šta da komentariše. Ovaj stariji čovek očigledno nije hteo da kritikuje tu samohranu majku i čak je i to Normino pridikovanje vremenom počelo da ga nervira.
Mali Billy se ponašao zaista lepo kada bi došao sa majkom ovde na posao i činilo se kao da je i ovaj dečak shvatao da ovde mora biti dobar i nije želeo svojoj majci da zadaje glavobolje. Nažalost, i pored svega toga, Norma je već nekoliko puta uspela da okrivi Billy-a za nešto i trudila se svaki put da napravi neku situaciju kako bi Billy ispao nemiran dečak. Uprkos činjenici da je vlasnik ove kuće Alfred Rodriguez dozvolio Sandy da dovede njenog sina na posao, Norma je činila sve što je bilo u njenoj moći samo da ova mlada sobarica bude otpuštena zato što dovodi to dete. Većina ovih stvari je bila uzrokovana činjenicom da je Norma osjećala ljubomoru prema Sandy, zato što je Norma još odavno isplanirala kako će vlasnikov sin biti njen muž i sada joj se Sandy učinila kao konkurencija. Norma je svakodnevno maštala ovom mladom bogatašu. Jako dobro je znala da ako bi postala njegova žena, obezbedit će se za ceo život. Nakon što je Sandy došla u ovu kuću da radi, Norma se od tog dana više nije osjećala tako samouvereno i komfortno u ovoj kući. Sva ta njena nelagodnost je bila uzrokovana činjenicom da Sandy nije izgledala uopšte toliko loše. Šta više, Sandy je bila mnogo ljubaznija od Norme. Jednostavno joj je takva bila priroda. Ne mogu da verujem da su zaposlili ovako mladu sobaricu. Šta ako Oliver jednog dana baci oko na nju i poželi baš sa njom da se oženi? Ja jednostavno to ne smem da dozvolim. Često je Norma ovako razmišljala, ali Sandy i pored tog Norminog ljubomorisanja uopšte nije imala ni najmanju nameru za bilo kakav odnos sa vlasnikovim sinom Oliverom. Sve o čemu je Sandy tada sanjala bilo je to da obezbedi sopstvenog sina i da pruži tom dečaku sve što mu je potrebno u životu. Za sve ove godine Sandy nikada nije bilo kome rekla ko je u stvari Billyjev otac i to je volela da sačuva kao svoju tajnu za ceo život. Norma je naravno pokušala i o tome da postavi nekoliko pitanja, ali tada bi naletela na tišinu od strane Sandy. Najverovatnije je da je pijana negde imala vezu na jedno veče i tako joj se zakačio taj sin. Prosto nema drugog objašnjenja. Razmišljala je Norma na ovaj način. Ta žena uopšte nije videla Sandy kao koleginicu u ovoj kući, već isključivo kao takmičara sa kojim se mora boriti i zauzeti bolje mesto od nje. Mali dečak Billy je već navikao na boravak u ovoj kući, a čak su ga i Alfred i Barbara Rodriguez zavoleli posle nekog vremena. Jedina soba u koju ovaj dečak nikada nije smeo da uđe, to je bila radna soba vlasnikovog sina. Iako Oliver nije bio često kod kuće, ta soba je ipak bila zatvorena za sve. Ovaj mladi čovek je bio zaista ozbiljan biznismen i nikako nije voleo kada bi primetio da mu je neko prolazio kroz sobu. Ali Normi je u jednom trenutku palo na pamet da ovu činjenicu iskoristi onako kako bi njoj odgovaralo. U jednom trenutku je Norma odlučila da kaže malom Billy-u da bi trebalo da ode u Oliverovu sobu i da pogleda knjige na njegovoj polici. Ali teta Norma, šta ako se gospodin Rodriguez naljuti zbog toga? Upitao je tada ovaj dečak oprezno. Ne brini Billy ništa, neće se ona ljutiti, pa ti si još mali dečak, on bi se na nas naljutio, ali na tebe sigurno neće. Video si sam kada se vrata otvore koliko tamo ima knjiga. Ja bih ti preporučila da odeš i da pregledaš to, tamo sigurno ima i stripova. Norma je tada na sve načine pokušavala da ubedi ovog dečaka da ode u tu sobu. Naravno, Norma je znala jako dobro da Sandy u tim trenucima nije tu i da je sređivala jednu spavaću sobu na potpuno drugom kraju ove kuće. Držeći tada malog Billy-a za ruku, Norma ga je povela do te sobe. Tada je tiho umjesto njega otvorila vrata od Oliverove sobe i namamila je ovog dečaka da uđe unutra i da pretura po tim knjigama. Norma je jako dobro znala da će Oliver doći uskoro sa posla i zato je birala baš taj trenutak kako bi Oliver zatekao malog Billy-a u njegovoj radnoj sobi. Naravno, Norma je tada očekivala da će Oliver istog trenutka dati otkaz Sandy i oterati nju i ovog dečaka iz te kuće. Nažalost, Sandy je u tim trenucima vredno radila na čišćenju druge spavaće sobe i tako da nikako nije mogla da zna šta njen sin sada radi. Smatrala je da i dalje radi ono što mu je ona zadala, a to je da crta na jednom papiru. Ovaj dečak je u tim trenucima pregledao knjige u Oliverovoj sobi. Taj dečak je mnogo voleo dečije knjige i kao što je voleo da ih sluša dok neko čita, isto toliko je i voleo da gleda one lepe slike u njima. I te dečije ilustracije su mu zaista bile prelepe.
pošto se potpuno izgubio u tom procesu pregledanja knjiga. Ovaj dečak nije ni primetio kada je vlasnikov sin Oliver ušao u tu prostoriju. Šta se ovde kog đavola dešava i čije je ovo dete? Oliver je samo zaprepašćen uzviknuo. Billy se iznenada okrenuo iza sebe i video je visokog i lepo obučenog čoveka. Taj čovek je stajao mirno na vratima, a ovaj dečak je istog trenutka počeo da se pravda. Izvinite, gospodine, ja stvarno nisam hteo vamo da uđem, mene su nagovorili. Taj dečak je pokušao da objasni ovu situaciju, ali Oliver tada ništa nije želeo da čuje. Oliverovo ogorčenje zbog ovoga što je videlo nije imalo granica, a njegovi obrazi su u trenutku porumenili. Ono što je Olivera u tom trenutku malo smirilo, bila je činjenica da je ovaj dečak mnogo ličio na njegovog pokojnog brata. U tom trenutku se i Norma pojavila iz Olivera i tada je počela da se žali Oliveru kako ovaj dečak postaje potpuno nepodnošljiv. Veruj mi, Olivere, da sam mu ja govorila da ne ulazi u tvoju kancelariju, a eto vidim sada da je on to ipak uradio. Norma je nastavila tada da laže. Potpuno ogorčen Oliver što se njegova reč nije poštovala, istog trenutka je rekao Normi da dovede dečakovu majku. Napokon sam i to dočekala, sada će konačno dobiti otkaz. Pomislila je tada Norma smešući se. Čuvši da je Oliver traži, Sandy u trenutku prebledela i istog momenta je shvatila da će biti u nekoj nevolji. Toj ženi su samo suze navrale na obraze kada je uopšte pomislila na to da može dobiti sada otkaz. Sandy nikada ranije nije bila u Oliverovoj kancelariji, zato što je Norma kao stara čistačica bila zadužena da čisti ovu kancelariju i niko sem nje nije smeo tu da ulazi. Sada, kada je videla svog sina kako stoji pored Olivera, ova žena je bez reči sve razumela u trenutku. Mnogo mi je žao, gospodine, obećavam da se ovo više nikada neće ponoviti, ne znam šta mu je bilo da uđe tu. Sandy je odmah počela da se pravda. Duboko u sebi Oliver uopšte nije bio ljut na ovo što je uradio taj mali dečak. On je jako dobro shvatio da je dečak sada u tim godinama kada sve istražuje i uopšte mu taj ulazak u njegovu radnu sobu nije uzimao za zlo. Ali sa druge strane, ovaj čovek nije želeo da pretvori čitavu ovu kuću u neku vrstu dečijeg igrališta, tako da je shvatio da mora nešto da preduzme. Vidite ovako, Sandy, sada ću vam oprostiti, ali ako se ovo ponovi, ja ću morati da preduzmem neke više korake, najverovatnije ćete tada dobiti otkaz. Izgovorio je tada Oliver ledenim tonom. Sandy je duboko udahnula kako bi već dala jako dugačak odgovor na ovo, ali tada je u ovoj prostoriji videla nešto na zidu zbog čega su joj se oči samo zacaklile. Sandy je tada potpuno zbunjeno stajala u ovoj kancelariji gledajući u fotografiju koja se nalazila u crnom ramu. Ova mlada čistačica je prepoznala tog mladića sa slike. Šta više, baš taj mladić sa slike je bio veoma veliki deo njene prošlosti. U tom trenutku ovoj mladoj ženi se potpuno zavrteo um. Misli i sećanja su i tada preplavila um i brzo su je vratila mnogo godina unazad. Sada uronjena u misli o svojoj prošlosti, Sandy više nije čula ni jednu Oliverovu reč. Osećala je tada kako gubi svest, iako su ovi ljudi oko nje očajnički pokušavali da je povrate. Sandy je u svojoj glavi bila daleko od ove sobe i vratila se u period kada je završila srednju školu. U tim trenucima je ova mlada devojka živjela sa svojom majkom u jednom selu blizu Chicaga i tada joj nije bilo ni na kraj pameti da će jednog dana živjeti u ovom gradu. Sandy nikada u svom životu nije upoznala svog oca, dok je njena majka Samantha pokušavala o tome da govori što manje. Uprkos činjenici da je Sandy bila jako dobra u školi, njeni drugovi iz razreda je nikada nisu zavoleli. To je bilo najviše zbog činjenice što je ova devojka odrasla siromašnim životom i što je bilo vidljivo nije imala novca. U tim godinama deca zaista mogu biti često okrutna i to je upravo ono što je Sandy doživljavala u svom detinjstvu. Ova tada devojčica se skoro svakodnevno osjećala kao crna ovca u svom društvu, a drugari su je jako često ismevali. Nakon što je konačno završila ovu školu, ta mlada devojka je odbila da ide na fakultet i umjesto toga je očajnički pokušavala da pronađe posao i konačno počne da zarađuje. Međutim, Samantha Jackson, njena majka, je uspela nekako da promeni mišljenje svoje ćerke. Tada ju je jedva ubedila da se ipak prijavi na konkurs za fakultet i davala je sve od sebe da ju ubedi kako je to prava odluka za njenu ćerku.
Veruj mi, ćerko, to ti je prava odluka u životu. Moraš da upišeš fakultet. Ne želiš valjda da završiš kao ja u životu. Vidiš da sam čistačica ceo svoj život. Samantha Jackson je govorila svojoj ćerki. Teško je reći kako bi se Sandin život odvijao nakon toga da nije upoznala jednog mladića. Taj mladić se zvao Justin. On je još u svojoj mladosti imao mnogo novca zato što su mu roditelji bili bogati. U ovo Sandino selo je dolazio svakog leta i videlo se još u tim danima da je ovaj mladić sin bogatih roditelja, dolazio i uvek na selo motorom. Sandy i Justin su se jednog dana potpuno slučajno sreli i to je bilo u centru njihovog sela, a ubrzo je Sandy bila pozvana i na jednu žurku kod njenog druga i tada se na toj žurci pojavio onaj čovek kog je nedavno videla u centru sela na motoru. To je bio Justin. Ti mladi ljudi su se na toj žurci zaista lepo zabavljali. Slušali su cijelo večer muziku, a malo su i popili. Sandy nikada ranije nije dozvoljavala sebi da ostaje na žurkama do kasno uveče i u jednom trenutku je polako počela da se sprema da ide kući. Tada se Justin našao pored nje i ponudio se da odveze Sandy do kuće. Međutim, nakon što je ovo uradio, Sandy ga je istog trenutka odbila. Jednostavno nije želela da je bilo ko vozi kući. Drago mi je, Justine, što si se ponudio, ali ne danas. Mnogo si popio na ovoj žurci, tako da ja ne mogu sa tobom na taj motor. Hajde, Sandy, pa nije mi prvi put da ovako popijem i da vozim motor. Ne boj se ništa. Pokušao je Justin jednom da ubedi Sandy, ali nakon toga više nije insistirao. Nakon što je shvatio da ona nikako ne želi sa njim na taj motor, odlučio je da ode sa njom pešaka do njene kuće. Na rastanku su se tada ovo dvoje ljudi dogovorili da će se ponovo videti. Već sledećeg dana Justin je došao do Sandine kuće ponovo i to na svom motociklu. Nakon toga ju je brzo odvezao pored reke i tamo su ostali čitav dan. Justin je zaista bio odličan vozač motora, a više od bilo čega na ovom svetu voleo je brzinu. Ovaj prvi njihov sastanak pored reke je prošao zaista savršeno, a zatim je brzo usledio i drugi i treći. Veoma brzo Sandy se našla u centru jedne jako romantične veze i u takvoj vezi je samo nekada čitala u ljubavnim romanima. U tim trenucima je Sandina majka bila jedina osoba koja je bila protiv ove njene veze. Samantha je naravno dobro znala da Justinovi tako bogati roditelji najvjerovatnije neće prihvatiti Sandy. Naravno, Justin nije tako mislio, a na njihovu veliku žalost Samantha je bila u pravu. Justinovi roditelji nikako nisu odobravali ovu njegovu vezu i brzo su tada pomislili da je ovo samo jedna prolazna avantura za njihovog sina i da tu neće nastati ništa ozbiljno. Ali kako je vrijeme prolazilo, Justin je zaista bio ozbiljan u svemu ovome i ostao je veran Sandy. A Sandy je brzo počela i da planira njihovo venčanje. Nadala se svakodnevno ova mlada žena da će Justin to jednog dana predložiti. Međutim, sve se ovo iznenada promenilo kada je Justin doživao jednu tešku saobraćajnu nesreću. Pošto je tog dana sa svojim motorom vozio zaista prebrzo, ovaj mladić je izgubio kontrolu nad svojim motorom i udario je u kamion koji je prevozio drva. Vozač tog kamiona ništa nije uradio loše na putu, a policajci koji su istraživali ovu nesreću su to i dokazali. Jednostavno je Justina tog dana glave koštala njegova ljubav prema brzini. Sandy je za smrt svog dečka saznala iz večernjih vesti i to je ono što je najviše uznemirilo Sandy. Čim je čula da je jedan motociklista poginuo na putu, odmah je pomislila na njenog Justina. Nažalost, Sandy tada nije prisustvovala sahrani, ona nije poznavala nikoga od njihove rodbine, a iz priče je znala da je oni ne vole, tako da ni na koji način nije želela na toj sahrani da pravi neprijatnu situaciju. Ova mlada žena je nakon te nesreće danima i noćima samo plakala. Sve vrijeme je tada razmišljala o životu koji se sigurno više nikada neće vratiti. Ali tek oko mjesec dana kasnije je saznala da ju je sudbina spremila još jedno iznenađenje. Sve je počelo tako da je Sandy iz dana u dan osjećala jake vrtoglavice, a posle su počele da se javljaju i mučnine. Ova mlada žena je tada pomislila da je sve ovo zbog stresa i da će proći posle nekog vremena i nakon više odlazaka kod lekara na kraju je odradila test na trudnoću. Tek tada je Sandy saznala da je ona u stvari trudna. Teško je zamisliti šta je ova mlada žena tada osjećala. U njoj su tada bile pomešane sve emocije. Uprkos mišljenju njene majke da bi trebalo da abortira, Sandy je na kraju ipak odlučila da će roditi tu bebu.
Tokom cele svoje trudnoće, Sandy se osjećala zaista užasno. Svakoga dana i ova žena osjećala vrtoglavicu i mučnine i činilo joj se da joj je bukvalno cijelo telo bolelo sve do dana porođaja. Kada je Sandy jednog dana konačno rodila tu malu bebu, njenoj radosti nije bilo kraja. Ono što je Sandy tada jedino uznemiravalo bilo je to što je Samantha Jackson već pokazivala neke znake bolesti. Zlim obrtom sudbine ova stara žena nije došla u priliku da pomogne u brizi o svom unuku. Samantha Jackson, Sandina majka, je nažalost preminula 6 mjeseci nakon što se ova beba rodila. U tom trenutku u Sandy se gasila svaka volja za životom. Jedino joj je taj mali dečak, njen sin, na neki način vraćao veru u život. U tom trenutku je Sandy shvatila da ne može sa svojim sinom ostati ovdje u selu i tada je došao moment za veliki korak u njenom životu. Odlučila je da se preseli u grad, u Chicago. Njena ideja je tada bila da započne potpuno novi život. Nakon što je sačekala da njen sin bar malo poraste, ova žena je jednog dana spakovala i njene i sinove stvari i preselila se u taj veliki grad. Danas je još jednim obratom sudbine završila u kući njenog pokojnog dečka, Justina. Naravno, Sandy je jako dobro znala sve vrijeme Justinovo prezime, ali prezime Rodriguez je bilo dosta uobičajeno u Americi, tako da ova mlada žena ni u jednom trenutku nije posumnjala da bi to mogla biti Justinova porodica. Tek danas se Sandy setila kako joj je Justin jednom rekao da ima mlađeg brata i da se zove Oliver. To je bio upravo ovaj čovjek ispred koga je sada Sandy stajala. Prišavši polako do te fotografije njenog bivšeg dečka, samo ju je nežno pomazila, a Oliver je začuđeno odlučio da je upita da li je poznavala Justina. Pogledavši tada Olivera pravo u oči, Sandy se samo nasmiješila, a ono što je rekla nekoliko trenutaka kasnije potpuno je šokiralo Olivera. Brzo su svi u ovoj kući saznali da je mali Billy u stvari Justinov sin. Naravno da su Justinovi roditelji nekada znali da je on imao devojku u selu, ali ni na kraj pameti im nije bilo da će dobiti jednog dana unuče. Nakon Justinove sahrane, ovaj stariji bračni par se povukao u sebe i prekinuo je tada svaku komunikaciju sa sinovim prijateljima i poznanicima, tako da nije mogao ni da sazna koja je u stvari bila Justinova devojka. Ovo je neverovatno, taj dečak zaista liči na našeg Justina. Ne mogu da verujem kako to do sada nisam primetila, pa pogledaj, iste uši ima. Barbara Rodriguez je ovo povikala sa suzama u svojim očima. U tom trenutku je jedina osoba koja se zbog svega ovoga nije osjećala srećno, bila Norma. Ona je sada shvatila da prosto nema više izbora i da mora da prizna poraz. Tada su Alfred i Barbara Rodriguez pozvali Sandy da ostane ovdje sa njima u kući i da živi sa njima koliko god dugo ona hoće. Danas, kada Sandy više nije bila sama, njen život se potpuno promenio. Ono što je vremenom postalo sve zanimljivije, bilo je to da su Sandy i Oliver počeli da se zabavljaju. Naravno, čitava ova njihova veza se zasnivala na međusobnom poštovanju, a javila se iz jake emocije koju su to dvoje ljudi osjetili jedno prema drugom. Od tog dana u ovoj kući su se cijenile isključivo prave porodične vrednosti, a mali Billy je dobio roditelje kakve je samo mogao da sanja.